pri haubu i buš gledati, nemojte tako stvarno. Ne, ovako malo sam da snimam, može. Koliko smije snimati? Vidiš koliko ti još ostalo na kartici, tu ti piše to bijelo kaj ćeš ostalo tu. A malo tako. Da vidimo, ne? Možda bi mi to slala onda. To se treba sećaju kaj govoriš. Stvarno? What can this button do? Jo, kad sam mogao pasti. Kako se zgasi? Off. Kaj znam. Ha? Nikola? Neka damo, živa bola, neka fiksira. Niko, kako ga